Ja sam Marko. Imam 30 godina i završio sam režiju na FDU pre 4 godine. Nisam ni sanjao da ću dođem ovde kod tebe i da točim rakiju. I? Kako u Švedskoj? Standard. Pa što se onda vratio? Lepo izgledaš. Vas dvojica, ajde tamo. Ajde! Kako bi otišao? Otišao. Odšeto. Od nogama. Nije izleteo. Nema krila. Kako je ekipa prihvatila čitavu stvar? Odlično. Odlično. To me raduje, pogotovo što imam super ideju. Neke mušterije iz Evrope i Amerike zainteresovane su da vide uživo nekog od vaših snap tačaka. Vi i ja bismo se dogovorili za tačno mesto i vreme, a ja bih ih doveo. Biće ih 5-6, ne više. Lova će biti, razume se, znatno veća. Bilo mi je teško dok nismo pričali. I mene. Sad valjda imaš poverenje u mene. Nećemo više nikada da se razdvajamo. Ni za sekund. Nećemo. Les beaux jours s'en vont. Les beaux jours de fête. Soleil. Planètes tournent tous en rond. Vachemise, là. Baba, mais sérieux. Malo je do jaja. Ej, Vanja, nisam te zvao zbog toga. Recimo, čuo sam da radiš s Titanetom ponovo. Nisam više osjećao noge uopšte. I onda sam krenuo kod tog ortaka kolima. Onda sam ubio ženu i dete na pešačkom prelazu. Počeo da snimam moj film. Nisam ni slutio gde ću da stignem. Stop! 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 Dvojaja! Dvojaja!